Dobro, sad imamo ovde predstavnicu opozicije koja je bila do kraja na tim razgovorima, pregovorima, u tom dijalogu. I da li sada vi možete reći da ste zadovoljni onim što je postignuto ili mislite da ima prostora da se još nešto uradi? Ja moram sada da pohvalim vašu najavu zato što mi se čini da od kada je završena druga runda međustranačkog dijaloga uz posredovanje Evropskog parlamenta niko nije preciznije napravio najavu u vezi sa ovom temom, a to je da je vladajuća većina prihvatila onaj dokument koji su posrednici iz Evropskog parlamenta sastavili, slušajući sve naše zahteve u vidu ovog dokumenta. Dakle, vladajuća većina je prihvatila dokument koji su sastavili posrednici iz Evropskog parlamenta. Što se tiče Stranke moderne Srbije i mene lično, u ovom trenutku, uzimajući u obzir sve okolnosti koje su pred nama, a to je kratak vremenski rok, situacija koja je bila vezana za prethodne izbore i to što je jedan deo opozicije bojkotovao i sama činjenica da se praktično niko iz relevantne opozicije ne nalazi u parlamentu. Dakle, napravljen je ustupak koji se može nazvati slobodno jednom pravnom i mentalnom gimnastikom i ja da sam na mestu vladajuće većine, pitala bih se kako bih ovo izvela. Dakle, za mene je najvažnija izmena koja tek treba da se implementira jeste proširivanje stalnog sastava Republičke izborne komisije, što je... Dakle, hoću da kažem da... Vrlo na jednostavan način objasnimo šta znači to proširivanje, jer ono što sad stiže iz javnosti, ljudi to spomenu, kažu 17 članova, 6 članova, nema tu većine. Jako je važno da se to objasni i mislim da je u suštini najdobronamernije da to objasni neko ko jeste i trenutno u opoziciji i ko razume zakone koje, ako ništa drugo, makar nekad u životu držao izborne zakone u ruci. Dakle, Republička izborna komisija je sastavljena u trenutku izbora, kada dođe taj trenutak da se raspišu izbori i sve radnje koje idu u vezi sa tim. Dakle, sastavljena je od članova koji čine njen stalni sastav i koje u stvari imenuju poslaničke grupe koje su na prethodnim izborima ostvarile neke rezultate. Znači, kad se završi izbori formira Skupština, onda se formira i za sledeći put Republička izborna komisija. I taj sastav Republičke izborne komisije naziva se stalni sastav. U ovom trenutku proporcionalno, naravno, rezultatu, broju poslaničkih grupa i sve ono ostalo što ide u vezi sa tim. Situacija je takva kakva jeste. Dakle, jedan deo opozicije koji je učestvovao na izborima nije ostvario dovoljno dobar rezultat da uđe u parlament, drugi deo nije ni učestvovao u izborima, tako da opozicija u ovom trenutku, osim određenih grupa koji pripadaju manjinskim strankama, nema svoje predstavnike u stalnom sastavu Republičke izborne komisije. Stalnog sastava. Dakle, koliko god, mi jednostavno nismo ostvarili rezultat na izborima i ne možemo u tom smislu da učestvujemo, da ne participiramo u radu Republičke izborne komisije iz objektivnih razloga, a to su neko nije napravio dobar rezultat, neko je bojkotovao izbore i nas zbog toga nema u sastavu Republičke. Znači, u zakonu piše da treba poslanici... Dakle, to znaju svi predstavnici i vlasti opozicije, svako ko je ikad uzeo izborne zakone u svoje ruke. Proširuje se sastav u trenutku kada se proglase liste, tako što one liste koje su ostvarile pravo da učestvuju na izborima, u zavisnosti od toga koliko kandidata predlažu na listama, dakle da ne ulazim u sitne detalje ovom prilikom, dakle dobijaju pravo i da učestvuju u radu komisije u takozvanom proširenom sastavu. Dakle, opozicija koja je prošle godine ili ostvarila loš rezultat ili bojkotovala izbore, to je prvi sledeći trenutak kada može da uzme učešće u Republičkoj izbornoj komisiji. Kad prijave izbornu listu, njihovi predstavnici liste uđu u izbornu komisiju kao članovi. Prema svemu što smo mogli da čujemo. Oni imaju ista prava kao ovi ljudi što stalnog člana. Isto glas i glas. Na kraju za izbornu trku jedan glas ima, dakle, ista je vrednost tog glasa. Mi smo sada uspeli da pritisnemo vladajuću većinu, koliko god se oni branili od toga da su nam ne znam kako učinili ustupak, u suštini ovo je bilo zaista pod pritiskom iznuđeno rešenje da se proširi stalni sastav Republičke izborne komisije bez obzira kakav je rezultat. Objektivne okolnosti, dakle, su dovele do toga da određeni deo opozicije se odluči na to da bojkotuju izbore iz njima znanih i neznanih razloga. Objektivne okolnosti takođe zbog nefer uslova, zbog negativne kampanje koja je vođena na različitim medijima, dakle, je dovela do toga da određeni deo opozicije ni ne uđe u parlament. Dakle, sada je zalaganjem onih učesnika dijaloga napravljen takav ustupak da se stalni sastav Republičke izborne komisije, koji će funkcionisati
i zavisi isključivo od nas, dakle koji će funkcionisati od trenutka kada se konstatuje pa do završetka sledećih izbora. Dakle, punopravno će imati pravo na članstvo u RIK-u. Meni se čini da je ovaj ustupak i to je ono... Dodaju se neki ljudi iz opozicije, je li tako? Dodaju se neki ljudi. Dogovoreno da se doda 6 članova i 6 zamenika članova, od čega će se dodavati po formuli 3+3. Moja pretpostavka i čini mi se sam dobila... Odnosno 4+2, obzirom da ima... Šta je 4, šta je 2, šta je 3, šta je 3? Da, dogovorit ćemo se, dakle, evo, za mene ovo novost, ali u suštini, ako sam dobro informisana, a kažem vam, bilo je malo onako i turbulentno na tom sastanku, odnosno poslednjeg dana u poslednjem trenutku. Dakle, jedan deo članova koji će se pridružiti dolazi iz opozicije koja učestvuje u dijalogu bez posredovanja evroposlanika, a jedan deo članova će doći iz dijaloga koji je pristao da razgovara i sa evroposlanicima. Moram da priznam da meni, a pretpostavljam i ljudima koji još mnogo manje posao im nije takav da stalno prate politiku, nije jasno. A što je sad to bitno? Šta to RIK može ili se očekuje da uradi ili želi se da se spreči da nešto uradi pre predavanja lista ovim stalnim sastavom, pa da je važno da opozicija bude i u stalnom sastavu RIK-a? Šta to treba da iskontroliše? Postoji niz nekih radnji koje, opet da kažem da sad ulazimo u pojedinosti, toga opet neće biti mnogo jasnije vašim gledalcima. Vidim da je to vrlo važna stvar, a ljudi bi trebalo da znaju i zašto je to važna stvar. Pa važna je stvar zato što time pojačavate između ostalog i kontrolu izbora i na sam izborni dan. Dakle, u tom periodu kada se završi predavanje izbornih lista, zato što time pojačavate prisustvo opozicije koje sada de facto ne postoji tamo. Dakle, ovaj jedan član koji još uvek nije imenovan iz poslaničke grupe koja nije iskoristila svoje pravo je suviše mali postotak u odnosu na to koliko u stvari vladajuća većina ima članova RIK-a. Tako da kada dođe trenutak da se pišu određene procedure, propisi koji će da prate izborne radnje, jako je važno da u svemu tome imate i glas opozicije, odnosno da ima neko ko će da štiti ovu našu opozicionu stranu. Dakle, pored toga što ćemo verovatno svako od nas steći pravo da formiranjem predizbornih lista dobijemo priliku da učestvujemo u proširenom sastavu, pojačavamo i učešće ljudi iz opozicije, odnosno kontrolu izbora sa strane opozicije i time što smo sada dobili priliku da učestvujemo kroz stalni sastav RIK-a. Tako da nema tu sad nekih ozbiljnijih detalja koji su zanimljivi, čini mi se gledalcima, ali u suštini kontrola izbora, sve što postoji u vezi, dakle sve što ima veze. Kutija za glasanje. Sve izborne aktivnosti koje podrazumevaju kontrolu. I ovi dodati i ovi imaju ista prava i mogućnosti za delovanje. Osnova svega je da imate veću kontrolu izbornog procesa. Sad dalje nije samo RIK jedini taj koji može da izvrši kontrolu i koji će moći to da sve iznese. Između ostalog, zato je ovaj drugi predlog koji je takođe nama veoma značajan, koji je takođe prihvaćen od strane vladajuće većine, a to je formiranje privremenog nadzornog tela koji će kontrolisati rad pre svega elektronskih medija koji imaju nacionalnu pokrivenost, ali koliko smo čuli u raspravi, dakle mi još uvek imamo ovde kod sebe te nacrte predloga ovog dokumenta. Ja se iskreno nadam da ćemo uskoro dobiti konačne verzije zato što su i na samom sastanku neke izmene usvojene u smislu rokova, preciziranja nekih pojmova i tako dalje. Dakle, formirat će se privremeno nadzorno telo koje će kontrolisati rad koji koriste pre svega, dakle, medija koji koriste elektronskih medija, koji koriste nacionalnu frekvenciju, gde se akcenat stavlja na javni servis koji ipak ulazi u sve domove, ali isto tako da će kontrolisati i rad onih medija koji koriste kabel ili neki drugi način da dođu do gledalaca. Bez obzira što možda nemaju takvu pokrivenost kao što je nacionalna frekvencija, ali ima dosta lokalnih, pokrajinskih medija, dakle medija koji prosto se emituju putem kablovske televizije i jednom delu opozicije u koje se ja ubrajam, dakle nije važno samo da imamo kontrolu obaveštavanja građana o političkoj situaciji u zemlji samo na javnom servisu i tekako nam je važno i da to koji je de facto, hteli mi to da priznamo, odnosno hteo kolega to da prizna ili ne, dakle ima i tekako kontrolu aktuelne vladajuće većine. Nama je jednako važno da imamo pristup i onim medijima na koju vladajuća većina u ovom trenutku nema uticaj, ali druge političke organizacije i tekako imaju, tako da se jedan deo političkog spektra u Srbiji danas nalazi u nečemu što bismo mogli da nazovemo nebrano grožđe, zato što prosto nemamo širom otvorena vrata baš
baš na svim televizijama. Evo, ne biste verovali, dakle, na većini kablovskih operatera koji važe za opozicione medije, posebno u nekim aktuelnim emisijama koji se isključivo bave političkim temama, ovih dana, od kada je završen, dakle, međustranački dijalog, niste mogli bukvalno ni slovo da čujete od onih učesnika koji su, uslovno rečeno, zadovoljni ovim predlogom sporazuma na koji je pristala vladajuća većina. Dakle, bukvalno jednoumlje imamo i sa jedne i sa druge strane i ja to vrlo često volim da nazovem, dakle, imamo pluralizam propagande. Dakle, retke su emisije u kojima možemo da učestvujemo i vlast i opozicija, a još su ređe one u kojima to nije jednoglasje. Telo, šta znači tih 6 članova REM-a i ko su ostali članovi i šta će to telo, gde će da zaseda, kako je predviđeno, kako je dogovoreno ili je zamišljeno? Gde će da zaseda, šta će moći da radi, će da propisuje kazne ili na koji način da interveniše, kako je to zamišljeno? Pa ja vam mogu pročitati doslovce šta su nadležnosti, dakle, tog tela. Nadležnosti tog tela biće praćenje medija, konsultacije, izveštaj o primjeni pravilnika za RTS i RTV, davanje mišljenja o radu nezavisnih institucija i njihovim odlukama. Ovo što je po meni, čini mi se, najvažnije kao nadležnost ovog privremenog tela, informisanje javnosti o svojoj proceni i radu, praćenje i sprovođenje preporuka za privatne emitere sa nacionalnom pokrivenošću, organizovanje redovnih konferencija za medije. Dakle, ovo informisanje javnosti o tome šta javnost u stvari umeđu vremenu sluša. Da li su zaista građani objektivno informisani ako slušaju samo, ne znam, vesti na radioteleviziji Pink ili samo ako slušaju vesti sa javnog servisa ili ako slušaju vesti sa nekog kablovskog, tako je, sa televizije Vesti, nekog kablovskog operatera. Prosto oni će dati svoju procenu da li su na pravi, na objektivan način informisani. Dakle, ovo telo je nešto drugačijeg sastava nego što je proširivanje načina koji će se proširiti Republička izborna komisija. Formira se u takozvanom formatu 6+6, odnosno 6 članova će dati REM. Dakle, zvanično to jeste nezavisna institucija, nezvanično, dakle, da članovi REM-a jesu oni ljudi koje je morala Skupština Srbije da verifikuje. Samim tim radi se o skupštinskoj većini, tako da, hteli mi to da priznamo ili ne, dakle, ovih 6 članova REM-a će svakako verovatno, kao i do sada, držati stranu u vladajućoj većini. Pored njih, dakle, imenovaće se još i 6 članova iz redova opozicije. Naravno, i jedna i druga situacija je ostavljena opoziciji kao mogućnost da se iskoristi. Opet 3+3 iz jednog i drugog koloseka. Dakle, kako se mi dogovorimo. Dakle, vidjet ćemo ko ima Mislim, kako ja kažem, ovde je sad potpuno besmisleno natezati se ko ima većeg stručnjaka. Ukoliko, evo, daću sad samo primjer, gospodin Rade Veljanovski iz Građanskog demokratskog foruma, koji bez daljnjeg, dakle, sigurna sam od svih učesnika međustranačkog dijaloga se najbolje razumeo u medijsku sliku Srbije i u procedure, zakone koji regulišu ovo pitanje. Dakle, recimo, Stranka Moderne Srbije zaista neće imati ništa protiv toga da on dobije prednost ili neko za koga on smatra da je možda relevantniji učesnik tog tela. Dakle, kako kažem, nije ovde sad stvar da li je više članova dobila jedna ili druga stranka, ovo je prosto telo koje je profesionalno i ja bih zaista voljela da se svi učesnici međustranačkog dijaloga u stvari koncentrišu na to. Dakle, da mi imenujemo profesionalce koji će odgovorno da obavljaju svoj posao. Bilo bi smešno zaista očekivati da se političari razumeju u apsolutno sve teme. Jedno je proces praćenja izbornog procesa koji nama po prirodi je, kako kažem, leži i svi smo u toku sa tim procesom, a sasvim je druga priča situacija praćenja medijske slike u Srbiji. Dakle, ja bih tu opet apelovala na sve kolege iz opozicije da imenujemo stručnjake. Imamo toliko i novinarskih udruženja, dakle, možemo i od njih zatražiti pomoć, da nam pomognu prosto da se ovo telo formira na što je moguće bolji način. Dakle, niko ovde ne očekuje, kako da kažem, opoziciji zaista je ovom delu kojima je ovaj dokument prihvatljiv. Dakle, mi ne živimo u izolaciji totalnoj, pa da kažemo, znate, ovo je sad nešto savršeno, mi nikad bolje nešto nismo videli ispred nas. Daleko je od toga, ali ovo su prvi koraci. Ja mislim da je došao trenutak da se sa dokumenta koji imaju bilo kakve veze sa dogovorom između vlasti i opozicije pređe konačno na teme koje imaju veze sa realnim životom građana. Kad to kažem, hajde da pričamo o ovoj aktualnoj situaciji koja se dešava na Jarinju. Hajde da pričamo o tome u kakvom su položaju naše porodilje. Hajde da pričamo o tome kako nam je trenutno zdravstvena zaštita. Dakle, meni se iskreno čini
da jedan deo opozicije želi da ostane zaglavljen u ovoj temi vlast protiv opozicije u smislu predizbornih okolnosti. Dakle, da nekako bežimo od toga da u javnom prostoru razgovaramo o onim životnim temama, dakle, koje zaista tište građane Srbije. I sad ovo što smo pojašnjavali, dakle, upravo govori u prilog ovome što ja apostrofiram, a to je da građani ne znaju šta je Republička izborna komisija, ne znaju šta je REM. Njih to zaista ne zanima. Njih zanima novčanik, frižider, zaštita životne sredine, bolja neka prava ljudska i tako dalje.